E pa našinci, ajde, neka vi jarlija. Da ne idete po čužda koletija, da rečete na rđu rđa, na popa pop, pa posle nek vi ture u top. Ama, i ne močajte mnogo uz vetar. Dobro je da se nekada i pregelne, jer bo raskreće li se nekoj sveti petar i srnce i mesec vi ima za srne. I teka našinac, ne pcuj, ne preti kad ne je zor, reči neći put i dume blađe, jer bo znaje se, na čuždo dupe malko su i stoto jađe. Ne glođi narod, račun da vodiš, da znaješ, na nikoga li ne zgodiš. Če te počeša čužda ručica, ona, kad prdne kukavica. Skaraju li se golemci? Znaj, gledaj si rabotu, staj si na stranu, jer boniče se pomire na kraj, a na tep će on odu milu nam. I nemoj se mnogo u čuždu udzrtaš, nemoj da običaš ćele pir, jer bo znaje se, odi kradeno, dadeno i omudine, nikoj ne je videl air. Na drugoga nikada ne gledaju tanjir, ne sa irise sa sjebanđije. Što ga znaješ? Najdeš se u bezdir, pa se i na tebo koši ovije. Ej te ka našinac, ke koje daje sa sreću nekije. Kude da pojdeš? Krivinu vače. Jer bo zgaziš li negde lukat, ne pomagu ti ni kožne gače. Živeli. Ajde pa tako, živeli. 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 Živeli u toj. Živeli.